Gost našeg jutarnjeg programa je gospodin Jovan Damjanović, predsednik Svetske organizacije Roma i ambasador mira. Dobro jutro vam želim i dobro nam došli. Dobro jutro i vama. Evo, volela bih da pričam o ovim silnim vremenima kada nije moglo da dođe ni do pomirenja ili bar puta ka pomirenju, kada se priča i o zveckanju oružja i tako dalje. Mi ćemo ovog jutra pričati o miru. Je li tako? Malo da pričamo o nekim lepim stvarima. Vrlo značajan događaj bio je 16. i 17. decembra. 16. i 17. decembra od predsednika Evropskog centra za integraciju Roma, gospodina Mihaela Nedeljkova. Pozvan sam na jednoj važnoj sednici gde smo diskutovali o oceni bezbednosti, postizanju jedinstva među Romima, pokretanju inicijative dobijanja saglasnosti od strane ambasadora za spomenik mira da formiramo ovde u Beogradu. To bi bilo po prvi put da simbolizujemo mir. Mi nikad nismo bili zemlja koja je bila agresivna zemlja. Mi smo uvek tražili mir i uvek smo se branili od agresora i smatram da taj simbol treba Beogradu. I ovo je prvi put da ambasadori mira koji su izabrani od određenih međunarodnih organizacija dobiju saglasnost. Mi sad poslali smo zahtev da nas primi gospodin gradonačelnik Siniša Mali, da razgovaramo s njim i o podizanju i izgradnju tog spomenika ovde, što bi bilo to jedinstveno u regionu, a mislim i u Evropi, da ambasadori mira na inicijativu traže da se podigne jedan spomenik mira, simbol budućnosti, simbol dostojanstva, razumevanja, dijaloga. Iako su teška vremena, turbulentna vremena danas u celoj Evropi, svi mi to znamo, mi simbolizujemo upravo mir, dijalog između, što kažu, država, između političara, između ambasadora. Ukoliko to nema, onda smo izgubili sve. I smatram da mi kao takvi treba i hoćemo i tražimo. Ja ću sad biti pozvan ne od Južne Koreje, nego od Severne Koreje, od predsednika Severne Koreje. Kim Jong-un. Ne. Od ovog miroljubivog. Da, i pozvaće nas i on će dati isto podršku za podizanje ovakvog spomenika u Beogradu. Također smo razgovarali i o bezbednosti Roma. Kad je stanje... Evo, Romi su uvek bili u dosugu sa srpskim narodom, delili su sudbinu srpskog naroda i kad je srpski narod stradao za vreme Drugog svetskog rata, Romi su također stradali, u istim logorima su bili. I 90. godina kad ceo svet se zaverio protiv Srba, mi znamo da su bile demonstracije napred, braću Srbi, Romi su s vama. To je jedini narod koji je demonstrirao. Ja sam upravo, vidite, vodio... Ti si vodio taj demonstracije. Ja sam u 25 gradova pravili smo anti-miting protiv rata, protiv agresije i tako dalje. S nama je bio na prvom tom ratnom mitingu Mića Minimaks, vaš kolega. Čekaj, Mića je s vama marširao. Mića je prvi bio, mislim da smo to u Sremskoj Mitrovicu imali, bilo je neki 8 do 10 hiljada ljudi. Mi smo pričali, bila je elita muzička, naši umetnici, oni su pevali, mi smo pričali i tako dalje i tako dalje. I kad su bombe padali, Romi su bili u svoj srpski bratski narod i dali svoj doprinos onoliko koliko smo mogli i koliko je trebalo. I uvek smo, uvek uz naš... Evo, nijedan Rom tokom ovih dramatičnih decenija nije osudio borbu za srpska nacionalna prava, a i Srbi su uvek pomagali Romima, makoliko je bio i neki nesporazuma sa nekim vlastima u gradu, kad su Romi iseljavani, romska naselja. Bilo je protesta oko toga. Jer se govorilo da Romi imaju tu čergarsku prirodu i ima deo Roma koji se ne uklapaju u sredinu, drugi su se uklopili. Da vam kažem, lako se uklopiti u pozitivu i u dobrom stanju. Teško se uklopiti u negativnim sistemima, nekih jenama itd. itd. Naša država, Srbija, je jedna retka država ne u okruženju države, nego u svetu. Ja ću vam reći, ja sam imao polemike velike u Briselu i u Strasburu kad sam govorio za Srbiju.
I onda meni osuđuju zašto ja govorim stalno o Srbiji, pa mi oduzimaju reč, jer Srbija nije u evropskoj zajednici. I ja vam kažem u redu, ja poštujem, oduzimite mi reč, samo jedno pitanje, kaži izvolite. Kažite mi državu u Evropi, vi ste Evropljani, odavde curi demokratija. Ajde mi sad recite, u kojoj Evropi imate 4 Roma u parlamentu da su narodni poslanici? Oni učutali. Rekao radi vaše informacije, u Beogradu, u srpskom parlamentu, imate 4 narodna poslanika Roma koji su u srpskom parlamentu. Jedini parlament u svetu koji poštuje ljudska, manjinska prava, ne samo Roma, ne svih nacionalnih manjina. Srbija je država svih naroda, svih nacionalnih manjina, ne gledajući na boju. I šta oni kažu na to? Učutali, nema tu šta više, znate. Jer ni u jednoj zemlji to nije moguće. Ne, nigde toga nema. I kad se, imamo dosta potpisanih konvencija, deklaracija o ljudskim pravima koji potiču... Bilo je nekoliko romskih partija, neki su čak i zloupotrebljavali Rome. Pa jeste, znamo. Evo, recimo, uđe neka romska partija, to je bilo u Novom Sadu, onda im otmu te mandate. Bilo je tu sve... Ne otmu mandate, nego... Priključe se romskoj zajednici, oni preduzimaju rukovodstvo i tako dalje. Ne, recimo, neki se priključe romskoj zajednici koja ima pravo na određeni broj poslanika, odbornika i da se tako prošvercuju u politički život. Mnogi su to Srbi radili. Znate šta, tako je kako je, ali ja vam tvrdim i sad govorim ovde da je Srbija retka zemlja i u okruženju i u Evropi prema nacionalnim manjinama i poštovanje nacionalnih manjina koje im sleduje. Iako je Srbija napadnuta i za genocidi. Mi smo stalno napadnuti. A sad da vas pitam nešto. A šta je onda sa drugim evropskim zemljama koji kažu demokratija, pa dođe samo policija u 6 sati, pokupima, ne daju ni da uzme nikakve stvari, pa i vraćaju ovde i tako dalje i tako dalje. Šta je sa torturom Roma u Evropi? Šta je sa paljenjem hajmova? Šta je sa ubistvom Roma po Evropi? Šta je sa iseljavanje u Velikoj Britaniji, molim vas, gde su Romi 50-70 godina, dolaze buldožeri, to ruše i tako raseljavaju? Po kom top sistemu? Po kojoj demokratizaciji? Gde su te konvencije i deklaracije koje su potpisali sve članice Evropske zajednice? Nema ih nigde. Onda nema demokratije, nema prava, nema konvencije. Kod nas, ja vam to govorim, ne zato što sam ja iz Srbije. Ja sam čovjek, ja sam živao dugo godina, radio sam dugo godina, imao sam svoj hotel, restoran, suvenirske radnje u Rovinju. I kad je došla 1991. godina, rekli su, em je cigan, em je Srbin. A nije potpisao za HDZ, aj da ga stavimo na streljanje. I stavili me na listu da me ostrele. I ljudi su mi, moji prijatelji, rekli, za 2 ure, stari, ako ne greš, doće ovdje da te ostreli. E sad, molim vas, gdje je ta demokracija? Kada si ti morao da bežiš iz Rovinja? Molim, 1991. godine, 28. juna. Sve sam napustio, siromašio sam i došao sam u moju državu. A šta si imao tad u Rovinju? Imao sam hotel, restoran, suvenirsku radnju na najatraktivnijim mestima. I sve ste to ostavili? Sve sam to izgubio, nema ništa. Šta je danas sa tim? Ma nema ništa od toga. Suvenirsku radnju pored mora su mi srušili i napravili su istarsku hižu na mojim mermerima, granitima, temeljima i tako dalje. Hotel su hteli da bace eksploziv. Hotel koji je vredao 3 miliona, mi smo ga dali za 250.000 da ne bace granite, da ne bace ove eksplozive. Da nisi dao, oni bi ga digli u vazduh. I tako dalje. I možda, ja sam rekao to što imam sa zetom, do duše i sestrom, i do duše, ja sam rekao daj ostavi pa nek bace eksploziv. On je rekao daj da prodam i tako smo prodali. I osiromašili smo za 5 miliona eura. Vidite šta se dešava, svuda se dešavaju neke grozne turbulencije prema romskoj zajednici. Napadi na Rome, evo ti je u Mađarskoj, u Bugarskoj također, u pravoslavnoj zemlji, koji sam bio više puta u Bugarskoj, razgovaru sa predstavnicima, ministrima i tako dalje. Ja znam da to država ne želi, to su pojedinci malo da izbalansiramo i tako dalje, ali vidim opet ruše i tako dalje. U Italiji su im rušili kampove, ama sve, imao dozvolu, nemao dozvolu, imao boravak, nemao, sve se to ruši i tako dalje. U drugim zemljama smo imali ubistva, paljenje hajmova, proterivanje Roma na najbrutalniji način. Ovde je bilo nekih, ne kažem da je ovde sad, mi smo doživjeli mnogo loših stvari u državi. Mi smo napadnuti, od sveta smo napadnuti ovde, da se razumemo. Ali Romi su begali iz drugih republika ex-Jugoslavije, begali su ovde, su dolazili. Ja znam, ja sam je prihvatio ovde. Razumete, je li je ovde bila sloboda za romsku zajednicu i za nacionalne manjine? I zato su begali ovde. Evropa se seti Roma samo
kad proglasi godinu Roma. Bila je godina Roma, Evropa je čak odobrila neka sredstva da se afirmiše stvaralaštvo Roma pre nekoliko godina. Ali to je jedan put i gotovo. Znate šta, kad kažete stvaralaštvo Roma, ja moram reći, Romi su implementatori kulture u svetu i Evropu. Ili vi znate, nije to nikakva tajna, neko zna, neko ne zna, da je Elvis Presley Rom. Znate da je glumac Banderas Rom. Znate da je Ava Gardner Rom. Znate da je Charlie Chaplin Rom. Znate da je Picasso Rom. Pa to su što kažu da jeni sveta, je znate. Eto, to je ta romska kultura. U Rusiji, što imate kulturu, pa to je neviđeno. Ja sad pokušavam, ako nas primi gradonačelnik, ja očekujem, da ovde organizujemo jedan najveći spektakl u Evropi. Ja sam ujedno i potpredsednik Međunarodnog komiteta za kulturu. I u kontaktu sam sa svim tim vrhunskim ansamblima i tako dalje i tako dalje. Ja to hoću našem Beogradu da nešto organizujemo, da uradimo, gde će to biti i turistička atrakcija i za domaće naše ljude. Znate, sad vidjet ćemo šta će gradonačelnik da kaže. Trebamo da održimo kongres Roma, da sazovemo ovde 30 država. Izvinite, na vaš poziv da dođe 30 država, vi mora da ste stvarno čovek ekstra. Na moj poziv je došlo 27 država i 3 kontinenta, Australija, Amerika, Indija. Nisam plaćao avionske karte, nismo imali novaca, platili smo smeštaj i hranu. Održali smo u Narodnoj skupštini staroj u Beogradu i izabran sam jednoglasno za predsednika svetske organizacije. Evo, treba da održimo i taj kongres. Ne želim ja taj kongres da bi ja nešto sad sebe afirmisao. Ja sam afirmisan, ja sam u ovoj državi. Sve što se moglo da se stekne, ja sam stekao. Bio sam ministar kod Šešelja, bio sam narodni poslanik u 2 mandata, predsednik svetske organizacije, ambasador mira, član sam Kraljevske akademije, počasni član. Sad treba u Beču da budem član Senata Austrije za ekonomiju. A kućete više? Ali to nešto ovde kad ja hoću da dam doprinos svojoj državi, ali dobro, ja mislim da je Mali vrlo kooperativan čovek i ali, gospodine Damjanoviću, bili ste i gost jutarnjeg programa i hvala vam na tome. Hvala, to je prestižno. Upiši to u biografiju. Da. Hvala. I znate šta? Znate šta je meni rekao jedan ministar? Kaže, vi ste jedini Rom koga sam ja sreo sa svim ovim profilima. Ali takvi profili ne sme da budu anonimni. Oni moraju da daju doprinos u svim segmentima našoj demni koja je afirmativna. Jel to i zaslužuje srpska država i Srbija od Roma, jer smo u svim burama i olujama učestvovali. Nisam znala šta vam je ministar rekao, ali znam šta ste vi meni rekli pred početak gostovanja, da sam i mlađa i lepša nego na televiziji. I to je istina. I meni to mnogo znači, moram da vam kažem. Hvala vam najljepše na gostovanju. Hvala. Nastavljamo dalje.